z nami še trener Domžal, gospod Stevan Mojsilović. Morda prva ocena tekme proti Astri. Dobro večer svima. Prva ocena je da kad igrate protiv kvalitetnog protivnika uvijek vam fali 5 minuta ili bolje da 5 minuta bude ranije završena utakmica, kako reče jedan vaš kolega. 85 minuta bilo dobro je, uvijek je onih 5 minuta ili uvijek je ono za malo. Hajde da se uozbiljim. Pa prva ocena da su igrači dali u ovom momentu sve od sebe, sve što mogu, fizički, sve koliko zaista mogu da iznesu i zato ih javno zaista pohvaljujem. Naravno da je bilo i propusta, ali naravno da je bilo i prostora koji smo možda mogli da iskoristimo i u tom prvom poluvremenu i svakako u tom 77. minutu kad je bila najveća šansa na utakmici sa 2 metra, kad je Ljubović šutnuo iz gola umjesto u gol, ali rezultat se pamti, 0-1 je, Rumuni su pobedili, lopta se uvek odbije kod najkvalitetnijeg igrača, tako se večeras desilo i još jednom sve čestitke igračima, oni su junački izneli ovu utakmicu, a sad se treba dobro odmoriti i dobro pripremiti da isto ovako časno odigramo utakmicu u Bukureštu. Tekma nekako tako, kot smo pričakovali, tako kot smo tu rekli, da bo trda tekma, niti ne preveč priložnosti. Pa upravo tako, tvrda tekma zahvaljujući nama, zato što smo zaista sa te strane odigrali jako, jako dobro, odlično i zato što su igrači pokazali jedan izuzetno visok nivo discipline, taktičke zrelosti i na kraju krajeva i borbenosti i dali su jedno srce, spojili su srce i pamet večeras. Ne znam kako to izgleda sa strane, ali oni najbolje znaju kako to izgleda na terenu kad igrate protiv protivnika koji je dosta kvalitetniji. U toj utakmici mi smo mogli i u prvom poluvremenu u nekim situacijama da to bolje rešimo, ali ne možemo kriviti ni te igrače, jer nam je večeras, ako pričamo o odbrani, izuzetno sam zadovoljan. Ako pričamo o napadu, o fazi napada, tu je onaj prostor koji se traži i za koji se igra recimo 80 minuta, 87 minuta, pa onda dođe jedan prekid i onda možda izgleda ni iz čega date gol i onda povedete 1-0 ili pobedite, ali sve u svemu to je samo utisak drugačiji i možda je to samo zbog igrača, oni su zaslužili da bude bar 0-0, ako ništa drugo, ali ja jako dobro znam kakav nas protivnik čeka u Rumuniji, čeka nas mnogo teži posao u Rumuniji, tamo će biti njihov najbolji špic i zato kažem treba odigrati pošteno, junački, časno, disciplinovano i probati da se iz toga izvuče još jedna velika korist, a svakako da će ta utakmica koja sledi u Bukureštu bude jedna ogromna škola, nadam se i verujem pozitivno za sve moje igrače.